Podela budžeta uvijek je problematična jer se zadrugari često svađaju oko novca. Ove nedeljni vođa Lepi Mića odlučuje da svima zabiberi torbu. Srednji budžet dobit će Matora. Ove sezone si mnogo bolja, imaš tu neku priču s Aleksa, malo ste se zapetljali. Ti i ja imamo drugačije mišljenje o realitiju, ali nikada se nismo vređali. Posesivna si, ali si pravi prijatelj i to se cijeni. Zameram ti što si škrta na spavanju, rekao je Mića. Ja ne mogu protiv mojih standarda. Marijana je sinoć napravila sranje opet, rekao je Mića. Mićo, šta to radiš? Šta sam ja uradila? Upitala je Marijana. Ja tebi pričam, ali ne vredi. Ti konstantno praviš problem. Prvo sa Viki, pa sa Tarom. Sada sa Irvom, kojoj si vređala oca. Nije mi jasno što tako radiš. Ja te branim, a ti konstantno vređaš ljude i to najgnusnije uvrede, rekao je Mića. Ja nisam znala da je njen otac bolestan, a mene je kada neko vređa nikom ništa, rekla je Marijana. Ma ja ti govorim da to ne radiš, ali ne vredi. Bezobrazna si, nevaspitana i eto ti, dodaje Mića i bacio Marijani mali budžet, pa se obratio Krletu. Krle, jesi jebao Marijanu, zakuni se u brata, viko je Mića. Dajem mesečni honorar da se donese poligraf i da mi se postave pitanja za Marijanu i to, govorio je Krle. Ja se kunem u brata da me nije jebao, a ti Mićo si ispao jako bezobrazan, vikala je Marijana. Molim za poligraf, ako nisam u pravu daću Marijani mesečni honorar i na kolenima ću je moliti da mi oprosti, odgovorio je Mića.